Posle svega što se događalo u Radničkom sledi prvenstveni meč protiv Sloge iz Despotovca, pre toga, tako bar mnogi kažu, bit će farsa u Boru s obzirom da je meč ugovoren da se igra za 1. maj kada Borani obično koriste taj dan da idu na izlet, radi se o Rudarskom gradu, tako da negde u potaji, tako bar mnogi kažu, će biti odigran meč Dinamo-Bor. Međutim, Radnički i dalje gleda, nažalost, ili na sreću samo sebe, dolazi Sloga iz Despotovca. Nama je obaveza da gledamo samo sebe i ja stalno to pričam, igrači su spremni na tako nešto, koliko god nas svi otpisivali, mi ćemo ono što je do nas uraditi svakako. Sloga iz Despotovca, ekipa koju smo mi visoko porazili u jesenjem delu na njihovom terenu, ali nećemo dozvoliti ni ovde da se opustimo, jer ekipe koje dođu ovde koriste ovaj fudbalski ambijent, koriste sve što imaju, idealne uslove za igru i svi oni iskoriste to da odigraju najbolje što mogu. Tako smo imali prilike da vidimo mnoge ekipe koje su došle dosta ambiciozno ovde, tako da jedino onim pravim zalaganjem, pravim odnosom koji mi uvek imamo, mogu da kažem, možemo doći do rezultata svakako, pa onda i utakmicu za utakmicom. Nećemo gledati tuđe dvorište, ali onaj posao koji je do nas, njega ćemo uraditi najbolje što možemo. Ja ću reći nešto što se ironično govori. Kada bi se utakmica Bor Dinamo našla na kladionici, onda bi se postavio zadatak kladioničarima da li će Dinamo davati golove u prvom ili u drugom poluvremenu, s obzirom na priču da je ovaj meč, nažalost, svršena stvar. Vi živite u Boru i znate mentalitet tih ljudi. Utakmica za 1. maj je pucanju prazno. Pa ne znam pravi razlog odlaganja utakmice. Bor svakako ima kvalitet koji može da bude takav i takav odnos u odnosu na Dinamo da može, da ne kažem, vrlo lagano da dobije tu utakmicu. Ima dobru ekipu, ima dobar tim i kažem, naše je da se nadamo da to neće biti tako kako se priča, znajući sve te igrače tamo, odnosno mnoge igrače, verujem da bi u jednoj čistoj utakmici sigurno mogli da odnesu pobedu, ali kažem, neću da prejudiciram stvari i dalje se nadam sve dok ta utakmica ne bude završena da to može da bude pozitivan rezultat za Bora, samim tim i za nas. Neka je na savesti i časti jednih i drugih i oni koji kontrolišu, da tako kažem, odnosno su u srpskom fudbalu. Tako je. Ja se nadam da će to tako i biti i da nam možda upravo ta utakmica vrati veru da ovo prvenstvo ipak može da bude drugačije nego neka prethodna. Da se nadamo da će za 1. maj Borani raditi, odnosno da će fudbaleri Bora odigrati radno i časno. Ja se iskreno nadam.